Predstava Radovan III izvedena je pete takmičarske večeri na 50. festivalu Dani komedije u Jagodini. Nastala u koprodukciji Narodnog pozorišta Sombor i Grad teatra iz Budve, igra se po tekstu Dušana Kovačevića, a u režiji Vita Taufera. Koncept ove predstave značajno se razlikuje od one koja je izvedena pre 50 godina, a opisana je kao komedija o samoizdaji koja ne prikazuje lepo lice naše stvarnosti, gde se publika smeje samoj propasti. Pokazalo se da i posle 50 godina to je jedan izvanredan tekst koji zaista u novom čitanju prosto otvara potpuno nove mogućnosti za pravljenje predstave. Imalo je zaista šta, neke rečenice deluju potpuno drugačije, zlokobnije nego tada, u sav smeh na koji navode, i zaista se vidi da je Dušan Kovačević jedan od naših najvećih pisaca i da su njegova rana dela vrlo, vrlo aktuelna i dan danas. Što se mog lika tiče, tu ima neki veliki dramski iskok u odnosu na to šta je napisano. Recimo, na primer, kako izgleda sama Katica koju on napisao i koju zamišljamo kada zamišljamo, recimo, kamionđiju Miru Banjac. I, evo, sad u bademantilu, mislim, imam ispod kostim, ali vidjet ćete, mislim da, recimo, i to je dosta uticalo na to kako ću ja igrati. Naprimer, a da ne pričamo o drugim problemima koji su Katicini stvarni problemi, da li je ona zaista opasna ili mora da dokazuje da je opasna. Mislim, i to je, naći tu meru je meni u stvari bilo najteže. Rad na predstavi trajao je dosta dugo. Premijera pred crnogorskom publikom bila je prošlog avgusta, a u Somboru početkom septembra. Iz uprave kažu da za predstavu uvek vlada veliko interesovanje, kao i da sa Dana komedije u Jagodini nose divne utiske. Prošle godine smo učestvovali sa dve predstave, sa Tartifom i sa Ibijem, Kraljem Ibijem, ali nekako smo mi već navikli, imamo rezervisano, što se kaže, u našim repertoarima, to 20. do 27. mart. Stvarno uvek volimo da dođemo i divno se uvek provedemo. Reakcije publike su za sad divne, ovo nam je već neki četvrti, peti festival, tako da radujemo se da odigramo predstavu u Jagodini. Pored Srđana Aleksića i Danice Grubačke u predstavi još igraju i Ninoslav Đorđević, Biljana Keskenović, Marija Mašala Budović, Nemanja Bakić, Miloš Lučić i Pavle Popović, a publika ju je nagradila ocenom 4,38.